nađogani, Marko Miljković su se sinoć žestoko posađali zbog toga što Marko smatra da Luna ne ume svoje majci Anabeli Atijas da zabrani da se meša u njihovu vezu. Jel sada ide ignor? Ti ćeš sada mene da ignorišeš? Pitala ga je Luna. Ja na tebe nisam ljut. Uzvratio je Marko. Jesi, oči su ti crvene, sikćeš na mene. Jel treba i ja na tebe da sikćem? Ne želim da te maltretiram jer te volim i mislim na tebe, istakla je Đoganijeva. Koga će ona da maltretira 3 mjeseca? Koga? Kurca moga, vikao je Miljković. Luna je zatim besna otišla u kupatilo i ljutito zalupila vratima, te su vrata pala i za dlaku izbegla da udare Taru Simov koja je izlazila iz toaleta, zbog čega je Miljković nastavio da urla na svoju devojku. Mala smiri došiblje, lupila si vratima, kaže i da lupaš i da si nervozna. Ti si mi devojka i pevačica koja treba da se ponaša, vikao je Marko. Vrata su pokvarena, zašto se ne nađe neki muškarac da zakuca ekser, dobacila je Anabela. Podsjetimo, Luna je sa tada oženjenim Slobom Radanovićem imala strašne svađe u Zadruzi 1, a vidjet ćemo da li će biti sličnih situacija sa Miljkovićem u buduće, mada je on veoma smiren i sračunat tip.